Molim. Evo samo sekundu. Znaš da je dio ti mora biti Gore, ne? 27. To si 6. 6. Znam ti one plavi znak se baš. Približu. Kažem približu. Nasam će da je bolje rastu. Da. Bez greške ljepše prođe. Samo lanac. Lanac je. Šta je pogrešno? Nije na pulsu, sam mislio da ima ono